Pred nama je period matura, malih i velikih. Bez obzira da li se spremaju za upis u srednju školu ili na fakultet, sve devojke žele da pronađu lepu i jedinstvenu haljinu, da naprave originalnu frizuru i našminkaju se tako da zablistaju te maturske večeri. Zbog toga je kviz i organizovao generalnu probu tog nezaboranog dana u našim životima, tokom koje je okupljenim devojkama lekciju stila ponudio čuveni stilista Ašok Murti. Ašože, reci mi, da li je to upravo jedan model koji preporučuješ ovim mladim devojkama? Naravno, zato što ne verujem u haljine koje možete da obučete jedan put u životu. Ovo je ipak nešto što možete da nosite, recimo, tokom cijelog leta ove sezone. I mislim, različitim tipovima devojaka će različito i da stoji, naravno. Mislim, ovo je nešto što je, kako bih rekao, vrlo u trendu sa tim visokim strukom, sa ovim materijalom koji pada. Ovo je neka odlična viskozica, tako da je to, mislim, ono, jedan letnji model par excellence. Dobro, uz dobre cipele, dobru torbu možete ga poneti za ovo veče, uz ravne patike možete ga nositi celo leto. U skladu sa figurom i senzibilitetom, svaka devojka odabraće ono što je najbolje pristaje. Čije si počela da tražiš haljinu, koliko si ih već isprobala, u stvari, da li uopšte želiš haljinu ili možda pantalone? Ne, haljinu probala sam, ali verovatno ću da je šijem i tako tražim materijal. Da li znaš kakva to haljina treba da bude? Kratka, dugačka, ušarena? Kratka, sa tilom i tako. Kako ti se dopada ta haljina? Vrlo ti lepo stoji. Pa lepo mi stoji, mada ja iskreno sebe zamišljam u nečemu malo dužem. Mislim, ne znam, ovo je isto sofisticirano, mada zamišljam sebe nešto malo elegantnije. Nekako želim se ostim komotno pre svega. A da li razmišljaš o tome da treba da kupiš nešto što ćeš moći kasnije da nosiš ili ti je važno da ipak bude samo to večer, za posle nije bitno? Ovako, pre svega mislim na roditelje, znači tako ću reći, mislim na sebe. Iskreno prije bih dala više za cipele, to bih odvojila, pošto znam da ću sutradan odmah ih obući, dok za haljinu iskreno želela bih da onako uštedim. U skladu sa toaletom treba osmisliti i make-up, a tokom maturske večeri sve je dozvoljeno. Pa generalno to je matura i neka i ta večer nose ono što žele. Sledeće večer ne stave nešto običnije i nešto primerenije njihovim godinama, a za to večer neki gledaju upravo onako kako žele. Mogu da nose jake boje na očima, ali da vode računa ako naglase oči, da manje naglase usne i obrnuto. I za kraj, što se asosovara tiče, šta tu preporučuješ? Šta je... Nešto što šljašti. To je matursko veče i to je to, ono čime u stvari treba da se bavite, a to je upravo aksesoarom. Neka on šljašti, a ovo neka bude neutralno. Fotografije devojaka koje ovako doterane i lepe slikao fotograf Siniša Živković postavljene su na Facebook stranu Butika Quiz, a ona koja bude imala najviše glasova dobit će na poklon matursku haljinu, cipele i nakit za svoj maturski bal.